mnogo sam vremena provodila od, ne znam, od svoje četvrte godine za klavirom. I pomagla mi je mnogo moja profesorka Miroslava Petrović, naša legendarna profesorka Lili, posle toga Arbo Waldma, u razvijenju te velike ljubavi prema muzici. Tako da, i naravno, mnogo mi je pomogla i moja porodica, koja me uvek, moja majka koja me uvek podržavala u tome. Naravno da je potrebna ta disciplina, čak i u nekim najnežnijim, najosjetljivijim godinama, sa 4-5 godina, znači koliko je to moguće, naravno, ali recimo da je to neka ljubav prema instrumentu ili radoznalost jednostavno. Posle se to pretvara u nešto drugo. To je jedna stalna transformacija. Transformacija do kraja života. Jedno veliko traganje. Jedna težnja ka savršenstvu koga naravno nema. I ne treba da ga bude. Ali kao cilj, ja imam to kad radim na jednom delu, da se nadam da ću doći do nekog savršenstva u jednom trenutku i onda mi se to izmakne i onda se opet izmakne i tako, to je prosto nešto, to je kao da juriš za nečim što ti stalno izmiče. I zapravo to nekako čini smisao toga. Ja dosta verujem u svoju intuiciju, u postavljanju tih nekih ciljeva. Postoje u mom radu, recimo, na jednom delu, postoje razne faze. Ako danas, recimo, više se posvetim samo osjećaju, sutra ću da radim nešto što je potpuno kontrast tome. Znači, nešto što je potpuno suprotno tome. Mislim da iz tih kontrasta se rađa i emocija. Iz emocije se, i to je jedan krug, jednostavno, iz te emocije se opet rađa neka nova ideja. Ali naravno, sve to mora da itekako kontroliše veliki zanat i, naravno, mozak. Znači, proces nije tako jednostavan, ali jednostavno ako se sve te komponente nekako udruže i ako se sprijatelje jedna s drugom, mislim da može da se dobije ponekad neki rezultat. Thank you.
koncert je jedno rađanje novo. Znači, potpuno Feniks se rađa iz pepela. I šta će se tu dogoditi, tu puno toga zavisi, naravno, od toga šta se odigralo između publike i mene. Ponekad je dovoljno da neki šum bude koji ja osjećam kao nešto negativno, pa da se nešto promeni eventualno. To sve je pitanje momenta jednog. Ne kažem da se promeni na negativno, ali prosto možeš joj napraviti tog trenutka onda veći crescendo nego što bi ga inače napravila. I to su te neke stvari koje se dešavaju samo na bini i koje su zato fascinantne, jer se onda reaguje samo u trenutku. A priprema za to je kod mene veoma ponekad asketska i čak surova, znači suprotnost tome, znači totalna disciplina. Opet se vraćam na to da se taj rad, to traganje na jednom delu sastoji iz toliko puno različitih kamenčića koje se onda sklope u jedan mozaik. Događaj koncerta je gde se stvari onda nekako pokažu tog trenutka kakve su. E sad, ja moram da priznam da ja govorim o sebi, o svom doživljaju muzike na taj način. To ne mora biti da sad svaki interpretator, svaki pijanista, svaki violinista na isti način to doživljava. Neko možda jednostavno zabetonira to sebi u glavi i ne menja na taj način ili ne reaguje na taj način tako u odnosu na trenutak. Vibracija publike se mnogo osjeća. Mislim, ja je mnogo osjećam. E sad, ono što je važno je da, naravno, ne sme sad to da bude odlučujuće. Znači, ja moram biti u tome, ipak u nekoj svojoj koncepciji, dovoljno čvrsta i
mora da ima jedan skelet, jednu konstrukciju, da, znači, ne mogu neke sitnice toliko do te mere da mene da me smetaju, da ja sad reagujem tako potpuno nekako, da svaki put bude potpuno drugačije, ali stvar je u tome da te neke iskre koje se rađaju u određenom momentu mogu jako puno da promene. Ako je jedan puta, recimo, kulminacija bila na jednom mestu, u jednoj sali koja je veoma gluva, možda ću tu da napravim stvarno da stavim mnogo više pedala, recimo. Ako u jednoj sali koja je veoma ima akustiku tako bogatu, gde sve odjekuje, onda ću na taj način da reagujem, da ću možda da stavim nešto možda manje pedala, ali ću onda da možda tog trenutka tako reagujem da to mesto koje je bilo najtiše, najveće pijanisimo, da to bude onaj krik kad hoćeš da vičeš, a nemaš glasa. I onda prosto, kao od, nemam pojma, od Munha, recimo, ona slika, onaj krik ili tako nešto, onda možeš baš taj pijanissimo da to bude vrhunac. Znači, to su takvi neki momenti koji mogu iz tih nekih raznih uslova gde mi držimo koncert da se rode. Znači, u svakom delu ne može niko da mi kaže da ne postoji mesto koje je donja tačka i gornja tačka. E sad, da li će to ovaj put, da li će ta gornja tačka da bude onaj krik ili će donja tačka da bude taj krik? To je stvar tih nekih čudesnih momenata koje nisu baš uhvatljive i tako objašnjive. Ono što mi doživimo kao vrhunski trenutak ne mora uvek biti i za publiku taj neki vrhunski trenutak. I tu je malo značajnija uloga tog nekog našeg zanata. Znači, ako smo se navikli da budemo istovremeno i slušaoc i učesnik, to je nešto što je jako važno. Znači, da na pravilni način sebe isto tako posmatramo kao jedan slušaoc koji nije previše pristrasan. To je nešto, znači, tu je bitno imati i dobar sluh i jednostavno dobar način slušanja sebe. Ja toliko puno imam iskustva sa studentima, kad dođu i kaže mi na času, ovo sam fantastično svirao, to je bilo super, to je bilo tako dobro to mesto. I onda, naravno, ja ne želim da mu uzmem entuzijazam, naravno, mladom čoveku je strašno uzeti oduševljenje za nešto što je uradio, ali ja tada vidim koliko on zapravo nije sebe slušao, jednostavno, nije na pravi način sebe slušao. Tako da smatram da to je jedan moment gde mora malo disciplina u radu i prema sebi i tako dalje. Znači, ti neki egzaltirani momenti su na neki način nešto sa čime
ja ovako oprezno prema sebi postupam, znači neki momenti vrhunca nekog u sviranju na koncertu, posle kad čujem snimak, ja uvek sa onako malom skepsom prvo poslušam da li je to bilo stvarno tako. I onda sam presrećna kada prepoznam da je to stvarno bilo tako kako sam ja to čula tog trenutka. Tu imam malu skeptičnost uvek prema tim nekim fantastičnim trenucima, ali s druge strane, da njih nema, jednostavno ovo ne bi imalo smisla. Drugih, jer ja smatram da svako mišljenje, pa čak i neko mišljenje od nekog kritičara, pa čak i kad je možda i nije najdobronamernije, kad je neka kritika koja možda nije sasvim dobronamerna, može nešto da se izvuče. Možda ne poruka, ne mogu ništa od toga mnogo da naučim, ali to je kao kad imate sijalice i onda tako neke su ugašene i odjednom se upali neka druga sijalica za nešto. Dobijem neki impuls za nešto sasvim novo. On je rekao jednu stvar, to je falilo, a odjednom meni se upali sijalica za nešto drugo. Tako da, važno je pokretljivost u tome svemu, jer tu se onda nešto dešava. Najgore je koncert bez kritike. Najgore je kad nema. Najgore je mrtvilo, tabula rasa, sivilo. To je onda strašno. Onda tu, kad nema reakcije, kad osjećate da sve onako, da se ništa nije pokrenulo. Znači, svako mišljenje nekog drugog pokreće nešto. Ja čak često pozovem ili ja odsviram nekome negde nešto, mi to zovemo house koncert u Beču, znači tako dođe desetak kolega, ne mora da sviraju klavir, mogu da sviraju razne instrumente, obično tako bude, na kraju se završi sa nekim muziciranjem zajedničkim. To su stvarno nezamenljive stvari i dragocene stvari, zato što tu jednostavno procveta nešto što je bilo samo tako pupoljak neki. To nije, znači, profesorsko neko sakupljanje informacija, nego prosto posmatranje samog sebe kako ću da reagujem kad sviram pred tim kolegom. Jer, naravno, to je malo drugačiji energetski naboj. Kad sviram nekome za koga znam da svaki ton od toga dela zna. Tako da mislim da su te stvari vrlo dragocene u našem poslu. Mislim da to svakome pijanisti i bilo kom instrumentalisti ili pevaču važno da ima podršku i da ima neko otvoreno uvo za to što on radi i pre svega osjećaj za to, jer to nisu, ponekad nisu laki trenuci.
i sumnjanja u sebe i tako dalje. I pred koncert možda nešto, ako se svira nešto novo ili ako se još ne osjećam tako sigurna. Tako da ja razumem potpuno i u Pogorelića, recimo, kome je bila njegova supruga, strašno važna. Upravo takve jako izuzetne i velike muzičke ličnosti ponekad imaju i posebne prohteve. Njegovi su prohtevi ono što, u odnosu na ono što on hoće da napravi na klaviru, u odnosu na to što hoće da napravi na instrumentu, vrhunski. Znači, zato mu je potrebno još neko ko će to da dovede na taj pijedestal nečeg uzvištenog. Tako da, to sasvim razumem. Ja čak i dan danas, kad god se vidim sa profesorom Arbom Waldmom, koristim priliku da mu odsviram nešto. Tako da, to su neki stvarno meni jako važni trenuci. I tekako usvojim ono što mi on kaže. Naravno, to prođe kroz mene na moj neki sad način, jer sam ja u jednoj mnogo većoj zrelosti nego tada, ali to su razumljive stvari. I prosto meni je jako važno. Priprema sama pred koncert je za svakog svirača jedan ritual. To je nešto što stvarno svako ima za sebe neki svoj način kako se on najbolje koncentriše pred svirku, pred izlazak na scenu. Kod mene to je jako važno i važna mi je ta disciplina tog dana pogotovo. Znači, moje pripreme su jako bitne bez klavira. Znači, kad ja celu tu muziku prođem mentalno. Bez toga se ne osjećam uopšte kod svoje kuće. Znači, ja moram da prođem celokupno delo bez nota i bez instrumenta i prosto da sve osjetim što se tu dešava u svojoj glavi, znači sluhovno. To mi je nešto što je jako važno. Ako dešava se da se nema vremena, ali šta znam, za to onda iskoristim, recimo, dokle popodne uvek moram da se odmorim. Znači, obično nikad ne mogu da spavam tog dana popodne, ali ja se odmorim i onda dokle ležim u krevetu, onda sve mi, ceo program prođem kroz glavu. Tako, eto, to je jako važno i volim da imam probu prepodne. Znači, ne volim. To nikako ne volim kad moram da imam, dešava se da u nekim salama proba je popodne, recimo, tek oko 5 ili šta ja znam. To mi nije blisko. Znači, više volim kad je normalna proba u 10, 11. Znači, to je neki redosled koji ja volim da imam. Koji, inače, ja nisam disciplinovan čovjek uopšte, ali tog dana mora da bude sve kako treba. Čak ako sam u hotelskoj sobi, dobro, to možda malo i neurotično, a sve hoće da nekako bude na svom mestu. Thank you.
stvarno da sve može da se uvežba. Znači, bez obzira na sve to koliko ja govorim da ne postoji nikakvo pravilo, s druge strane, smatram da jednom dobrom vežbom može mnogo toga da se u umetnosti, znači jednom veštinom, jednim umećem, zato si kaže, dovede do nekog jako uzvišenog mesta. Ja obožavam da sviram sa orkestrom. I meni ti, znači, klasičnim koncertima, kao što su Mozartova ili Beethoven, naravno, pa dobro, i od velikih romantičnih koncerata, po neki Chopin ili, recimo, gde je uvod veći, to su za mene najlepši trenuci. Prosto oni me uvedu u to još mnogo snažnije. Ja strašno volim te trenutke, da znači da čujem orkestarski zvuk, on mene potpuno ponese. Ali je greška ako se čeka na svoju deonicu. To ja mislim da je najveća greška, da znači da sedneš i da čekaš, jo, kad ću ja da dođem na red? Moraš jednostavno biti totalno u tome što se dešava, kao da si dirigent, da iznutra diriguješ tom orkestru. Ja ponekad pevam iznutra, možda ako sam nervoznija, čak pevam i stvarno onako kao tako. Stvari. Mene to jako ponese taj zvuk. Ovo je specifičan posao, jednostavno, i naravno da to nešto nije lako uporedivo sa nekim normalnim, hoću da kažem, poslom. Moje mišljenje je da sve što se radi, ako si hirurg, isto tako zahteva celog čoveka, po meni to mnogo odgovorniji posao, jer kod nas je divna stvar što ničiji život ne zavisi od toga. Znači, ja kažem, to je toliko relaksirajuće i zapravo. Znači, to ništa ne zavisi od toga, ali s druge strane pokušavamo da ulepšamo možda nekome neke trenutke, možda u tome i uspemo. I onda
prosto se radujem tome i ja to ne shvatam kao neki jako težak posao. Za mene to nije posao. Jednostavno, za mene to je potreba. I onda kad to jednostavno tako stvarno iznutra doživiš kao tako, onda se ne postavlja stvar ili ne dolazi ta reč teško kao nešto, kao neko breme. Nego prosto to je tu. Svirka, bina, možda neka nervoza, manje ili više, ali moja je nervoza, ja izlazim s njom na binu i nosim je sa sobom i ne borim se protiv nje. I smatram da je to jako važno, da ako naučiš sa time da se sprijateljiš sa svim tim stvarima, znači jedan put si više spreman, drugi put si manje spreman, ako naučiš tu da prosto balansiraš sa tim nekako, onda je to nešto u stvari jako lepo. I zapravo da isto naučiš da kažeš u jednom trenutku i ne mora da bude baš tako perfektno.